Добродошли, драги приятели. Замислите сцену. Мрак е. Тишина. Сат поред ваша кревета показує 3 сата и 3 минута, или možda 3 сата и 45 минута. Ниже се огласил аларм. Nije lađao pas. Nije bilo buke na polju. Ali vaše oči su širom otvorene. Vaše srce možda kuca malo brže nego što bi trebalo. I što je najgore, vaš je potpuno budan. Umesto da se okrenete na drugu stranu i nastavite da spavate, vaš mozak počinje da vrti film. Brige o novcu, o zdravlju, o onome što je neko rekao pre 10 godina, o zadacima koji vas čekaju sutra. Osjećate čudnu mešavinu anksioznosti i potpune budnosti. Ako vam se ovo dešava, želim da znate 2 stvari. Prvu, niste ludi. Drugu, niste sami. Ovo je jedan od najčešćih problema sa kojim se pacijenti javljaju lekarima širom sveta. U narodnim verovanjima ovo vreme se naziva veštičiđi sat ili đavolji sat. Ali ja nisam ovde da vam pričam bajke. Ja sam ovde da vam kažem da ovo buđenje nije slučajnost. To je biohemijski alarm. Vaše telo vam šalje hitan telegram. Nešto u vašoj unutrašnjoj laboratoriji nije u redu. Danas ćemo dešifrovati tu poruku. Saznat ćete zašto vaš unutrašnji motor ostaje bez goriva baš u 3 ujutru, kakvu ulogu igražu vaša džetra i vaši hormoni stresa i što je najvažnije, kako da ponovo prespavate noć u jednom dahu. Ostanite sa mnom, jer razumevanje ovog mehanizma vam može doslovno spasiti život. Prvi deo. Arhitektura sna. Zašto baš 3 ujutru? Da bismo razumeli problem, moramo razumeti kako spavamo. Mnogi misle da je san kao gašenje kompjutera. Legnete, ekran se zacrni i ujutru se upali. To je daleko od istine. San je aktivna, dinamična borba različitih faza. Postoje ciklusi. Svaki ciklus traže oko 90 minuta. U prvoj polovini noći dominira duboki san, deep sleep. To je vreme kada se telo fizički obnavlja, čisti toksine iz mozga i popravlja tkiva. U ovom periodu vas je teško probuditi. Ali, negdje oko 3 ujutru, ta teška artiljerija sna prolazi. Ulazimo u fazu lakšeg sna i REM fazu, sanđanđe. Baš u tom prelazu vaša biologija postaje ranjiva. Ako u telu postoji bilo kakav disbalans, on teže se manifestovati upravo tada, kada je štit dubokog sna spušten. Zašto baš između 3 i 4? Zato što se tada u vašem telu dešavaju 3 ključne hormonske promene. Ako samo jedna od njih nije sinhronizovana, budite se. Drugi deo. Prvi krivac, hipoglikemidža, mozak koji gladuje. Ovo je najčešći, a najmanje dijagnostikovan razlog. Hajde da budemo plastični. Vaš mozak je najveći potrošač energije u telu. I ako spavate, on radi. On konsoliduje pamćenje, čisti smeće, amiloidne plakove i reguliše organe. Za sve tomu treba gorivu, glukoza. Zamislite da ste posljednji put jeli u 19 časova. Do 3 ujutru to je već 8 sati bez hrane. Vaša džetra ima zadatak da skladišti rezervni šećer, glikogen, i da ga polako otpušta u krv tokom noći, da bi mozak bio srećan. Ali, šta ako je vaša džetra masna? Šta ako ste pod hroničnim stresom? Šta ako ste jeli previše ugljenih hidrata za večeru koji su izazvali nagli skok, pa nagli pad šećera? U 3 ujutru vaše rezerve glikogena se isprazne. Šećer u krvi pada ispod kritične granice. Mozak to detektuje kao smrtnu opasnost. On paniči. Nemam hrane, ugasit ću se. Šta mozak tada radi? Šalđe hitan signal nad bubrežnim žljezdama. Puštaj energiju odmah. Nadbubrežne žlezde reaguju tako što ubrizgavaju adrenalin i kortizol u vaš krvotok. Šta rade adrenalin i kortizol? Oni su hormoni bori se ili beži. Oni nasilno oslobađaju skladišteni šećer da bi vas spasili. Ali, oni također rade još nešto. Oni vas bude. Odjednom ste budni, srce vam lupa, možda se znuđite. To nije noćna mora. To je bio vaš sopstveni sistem za preživljavanje, koji vas je udario šokom adrenalina
jer vam je pao šećer. Treći deo. Drugi krivac. Kortizol i stresni odgovor. Hajde da pričamo o stresu. Danas je to postala poštapalica, ali fiziologija stresa je nemilosrdna. U normalnom, zdravom telu kortizol, hormon budnosti, treba da bude najniži u ponoć i da polako počinje da raste tek oko 6 ujutru, da bi vas probudio u 7 ili 8. To se zove kortizolski krivulja buđenja. Međutim, većina nas živi u stanju hroničnog stresa. Posao, porodica, vesti, telefoni. Vaše nadbubrežne žlezde su iscrpljene i deregulisane. One više ne znaju koliko je sati. Ako idete na spavanje sa visokim nivom stresa ili ako imate upalne procese u telu, vaša kortizolska kriva se pomera ulevo. Umesto da počne da raste u 6 ujutru, ona ukida u 3 ujutru. Vi se budite i odmah počinje misaona oluja. Ovo je ključna razlika. Ako se probudite i morate u toalet, pa odmah zaspite, to je možda prostata ili bešika. Ako se probudite i odmah krenete da razmišljate o problemima, brigama i ne možete da zaspite sat vremena, to je kortizol. To je znak da je vaše telo u stanju simpatikusa, stanju pripravnosti, umesto parasimpatikusa, stanđa odmora. Četvrti deo. Treći krivac, sat organa, jetra i pluća. Ovde ćemo se nakratko osloniti na drevnu mudrost koja nalazi potvrdu u savremenoj funkcionalnoj medicini. Tradicionalna kineska medicina koristi sat organa. Prema ovom sistemu, svaki organ ima svoje vreme kada se najintenzivnije čisti i regeneriše. Vreme od 1 do 3 ujutru pripada jetri. Vreme od 3 do 5 ujutru pripada plućima. Ako se redovno budite u ovom periodu, to je jak indikator da je vaša jetra preopterećena. Jetra je glavni filter. Ona mora da neutrališe sve toksine, lekove, alkohol i hormone koje ste uneli ili proizveli tokom dana. Ako je jetra zamaštena, ako je puna toksina, ona troši ogromnu energiju tokom noći. Taj proces stvara toplotu i upalu. To može da vas probudi. Buđenja između 3 i 5 često ukazuje i na probleme sa disanđem ili na skrivenu apneju u snu, prestanak disanđa, koja je povezana sa plućima i nivoom kiseonika. Ako hrčete i budite se umorni, vaše telo se možda budi jer se bukvalno guši i fali mu kiseonik. Peti deo. Skriveni neprižatelj. Histamin ovu je nešto o čemu retko ko govori. Histamin. Poznat vam je po alergijama. Ali histamin je i neurotransmiter koji reguliše budnost. Nivoi histamina u telu prirodno počinju da rastu u ranim jutarnjim satima. Međutim, ako imate intoleranciju na histamin, nedostatak enzima DAO u crevima, ili ste za večeru jeli hranu bogatu histaminom, stari sirevi, crvenu vinu, suvomesnati proizvodi, čokolada, vaš bure histamina se preliva. Previše histamina u 3 ujutru deluje kao šok, izaziva ubrzan rad srca, svrap, crvenilu, osjećaj vrućine i naglo buđenje. Ako vam je često vruće kad se probudite u ovo vreme, razmislite o histaminu. Šesti deo. Zašto je ovo opasno? Posljedice. Možda mislite, pa dobro, probudim se, izgubim sat vremena sna, nije strašno. Ali džeste. Hronično prekidanje sna u ovo vreme ima ozbiljne posljedice. Neurološko propadanje, rizik od demencije. Kao što smo rekli, mozak se čisti noću. Sistem koji to radi zove se limfatički sistem. On je najaktivniji u pravu u dubokim fazama sna. Ako stalno prekidate cikluse, smeće, beta-amiloid, ustaje u mozgu. To je direktan put ka Alzheimeru i demenciji. Insulinska rezistencija i guđenje. Kada se probudite zbog skoka kortizola, vaše telo je u stanju stresa. Kortizol kaže telu, čuvaj masti, treba će nam za rat. Posebno se čuvaju masti oko stomaka, viscelarne masti. Ljudi koji ne spavaju kontinuirano, dokazano se brže guđe i teže mršave. Kardiovaskularni rizik.
Нагло будженже, uzlupandže srca, svake noći stavlja ogroman pritisak na vaš krvni sistem. Krvni pritisak skače u vreme kada bi trebalo da bude najniži. Ovo dugoročno uštećuje krvne sudove. 7. deo. Protokol spasavanja, kako da prespavate noć. Sada kada znamo neprijatelje, šećer, kortizol, džetra, hajde da napravimo strategiju odbrane. Ne trebaju vam tablete za spavanje, koje samo maskiraju problem i uništavaju arhitekturu sna. Treba vam balans. Korak 1. Stabilizacija noćnog šećera. Ključ. Većina ljudi greši jer ne jede pred spavanje ili jede voće. Greška. Ako se budite u 3 ujutru, vama treba mali obrok pred spavanje, ali ne bilo kakav. Trebaju vam masti i proteini. Savet. Pođedite kašičicu putera od kikirikidža, bez šećera, šaku badema ili komadić masnog sira 30 minuta pre spavanja. Ova masta će se sporo razgrađivati i održavati nivo šećera stabilnim cele noći. Nećete imati hipoglikemijski pad u 3 ujutru, pa neće biti ni adrenalinskog šoka. Opcija 2. Sirovu malu meda, samo pola kašičice, sa malo soli. Med popunđava glikogenu G3, smanjuje adrenalin. Korak 2. Ispiranje kortizola pre spavanja. Ako legnete na 5, probudit ćete se na 5. Morate fizički da spustite kortizol. Tehnika disanja 4-7-8. Udahnite kroz nos 4 sekunde. Držite dah 7 sekundi. Izdahnite kroz usta kao da duvate u sveću 8 sekundi. Ovo radimo od 4 do 5 puta. Ovo je signal vašem nervnom sistemu. Bezbedni smo, nema tigra, gasi alarm. Magnezijum glicinat. Opet se vraćamo na magnezijum, ali ovog puta glicinat. Glicin je aminokiselina koja spušta temperaturu tela i smiruje mozak. Ovo je najbolji oblik za spavanje. Korak 3. Podrška jetri. Da biste pomogli jetri da ne pregreže u 3 ujutru, smanjite alkohol. Alkohol vam možda pomogne da zaspite, ali će vas garantovano probuditi u 3 ujutru kad se metaboliše u aldehide, koji su toksični. Čaj od maslačka ili korena čička pre spavanja pomaže jetri u detoksikaciji. Korak 4. Šta uraditi ako se ipak probudite? Ovo je kritično. Ako se probudite u 3:30, nemojte gledati u sat. Kad vidite koliko je sati, vaš mozak računa još samo 3 sata do posla i stvara novi stres. Prelepite sat ili ukrenite telefon. Paliti svetluku sacrta telefon. Plavo svetlo momentalno ubija melatonin. Ako morate u toalet, idite u mraku ili sa prigušenim crvenim svetlom. Ostati u krevetu ako ne možete da zaspite duže od 20 minuta. Ako se vrtite, mozak povezuje krevet sa nervozom. Ustanite, sedite u fotelju, čitajte dosadnu knjigu pod slabim svetlom dok vam se ne prispava. Tehnika brain dump, deponije uma. Držite papir i olovku pored kreveta. Ako vas muče misli, zapišite ih. Bukvalno ih izvadite iz glave na papir. Kažite sebi, ovo je na papiru, rešit ću sutra. To oslobađa radnu memoriju mozga. Zaključak. Povratak kontrole. Budženje u 3 ujutru nije vaša sudbina. To nije znak da starite. To je znak da vašem telu treba pomoć u regulaciji energije i stresa. Shvatite svoje telo kao sofisticiranu mašinu. Ako se alarm pali svake noći u isto vreme, nemojte ga samo gasiti tabletama. Pogledajte ispod haube. Nahranite ga pravim gorivom, masti pre spavanja, uhladite motor, smanjenje stresa i učistite filtere, džetra. Pokušajte ove savete večeras. Posebno trik sa šakom badema pre spavanja. Možda ćete se iznenaditi kada sljedeći put otvorite oči, a na polju bude svetlo jutro. Želim vam miran san, dubok odmor i jutra puna energije. Laku noć.